Legendarni muzički sastav Ekaterina Velika 80. godina prošlog veka oduševljavao je publiku otvorenijih očiju, koja je umela da prepozna iskrenost od koje ova grupa nije odstupala. Dokumentarni film EKV kao da je bilo juče oduševio je i mlađe generacije Novopazaraca koji su tim povodom na zadovoljstvo autora ispunili foaje Novopazarskog kulturnog centra. Ovo nije nikakvo podilaženje gradu, nego ja nisam dugo bila u ovako veselom gradu. Ovo je prvi put u životu da smo imali pretežno publiku koja je pretežno ispod 20 godina starosti. Ja sam oduševljena zbog toga. Ja mislim da je ipak glavna poruka da nam je potrebno više ljubavi nego što je imamo. Kako u svom mikrosvetu, tako i globalno. Mislim da smo negde da je ova civilizacija otišla gde je otišla, da je ljubav ostala negde usput. Direktor Novopazarskog kulturnog centra izrazio je zadovoljstvo prepunom salom mladih posetilaca. Vidjeli ste i sami koliko je danas bila posećena jedna projekcija po meni prelepog filma EKV Ekaterine Velike i zaista mi je drago što ovih dana kulturni centar liči na jedan moderni, evropski, regionalni kulturni centar. Siguran sam da ćemo mi nastaviti ovaj kontinuitet svih ovih dešavanja i da će se u kulturnom centru u nekom daljem vremenskom periodu prožimati niz ovakvih sličnih manifestacija. Prepuna sala kulturnog centra garancija je da će mladi umeti da prezentuju i prave kulturne vrednosti našeg grada, kazao je Memić.